Pat jesti meni moj Noa. Šta je to bilo, sine? Ne, dva komada. Pa šta? Jesi opasan. To nije bilo onaj bojova, ja moj žude stavila. Jesi, od jesti Ivana, šta ima bone? Evo me, evo me. Mirjana, poštovanje. I tebe, Alberte, poštovanje. Kaka, evo, hvala Bog, dobro je, živi se. Jel dobro je, Alberta? Ovo je sad za maloga, me, ima on još usnu, prebacujem to. Mali ima među obama. Mislim, nisu to sad toliko. Mali... Zireka, pođeš reći mi da ustane. Da možeš pronijeti. Di si Miro? Ne moram, ja mogu tamo, pored Alberta. Možeš, bolje moj kod mene. Ja ti se maknem kad bude... No, a šta ima? A ove malne, Albert kaže da fino jede. Mm-hmm. One su mekše, već sad jagoda. Jagoda nije... Možda... Dobro, nek malo okusu dijete promijeni, nije sad... Ali ko da mi nešto... Ajde, ma kećemo se. Šta vićeš? Uhuu! Ko da mi nešto više voli malne već jagode, nemam pojma, imam... Jagoda mu je još... Vrata kada je kada. Evo, kada je otvoriš širan prozor u kuhnji, dok jedemo da se osjeća. Evo, kupusa narode. Nisu jagode još ovaj... Nije to ono vrijeme, znaš. Da Ivan na tebi, da Miro ponese tvoje što si napravo. E, Miro, ponesi van ono, iz kuhinje. Mm. Ja to mislim na vas, pa da posle ne moram se... Ne bilo ono, jel, kiselo, šta nešto? Mrštiš se. Dođi. Baka jede kupusa, sine, baka jede nešto drugo. Gledaj šta radi, Ivan, a? Gledaj šta to je Ivan možda je. Čak lakše sa dvije kaške vati. Pa dobro si rekao... Ja mislim da je to lakše sa dvije kaške vat možda. Aj, bil Miro donio. Ivana, šta je to u tebe Bog ti dao? A? Pa to ti je ono... Ala Ivana. Ivana nešto kiseli kupus ne preferira, ona jede jaja, losos, nešto. Nije da, nego ovaj... E, a, gdje mi reći, mali je sad nedavno jeo, njemu da ne dajemo sad krompira, kasnije. E, mi ne moraš mu sad, da, jel, sad nek pojede ovo, pa tamo oko pola jedan je dan. Tako. Hoćemo zatvoriti ili otvoriti? Malo. Moši zatvoriti, otvoriti slobodno. Otvoriti, nek ima zraka, šta? Jer ja sam tamo zatvorio vrata. Mislim, sam stvorio prodostiš. No, on još utme, mislim, prevrće, zato on. Yes. Dobar tekec. Dobar tekno. Eh, ovo je ovog mjesta. Kupus, a? I ja volim kupus. Znaš šta, ovoga možeš se najest koliko hoćeš. Dobro ti mi razpuno. Sam nemoj kruva jest. I ne boj se, kile, neće ići. Jer ovo te neću vat ni za vrijeme ručka, ni posle ručka. Ma ne, a to je... Au, evo ga, sad ide naslov snajka na djeci. Nisam htio. Nisam htio i... Uzet ću ovo. Nisam. Ima Ivana još papira, ja sam ovdje stavila. Sam musal, imaš i ovaj po ustima. Da sam? Au. Ivana, on tebe dira. Evo ti Ivana, treba papira. Njam, njam! Nisam htio zaprške raditi. Ne treba, ne treba. Bili meni izvadio, aj dok ja snimam, aj živ bio, znam da se jedno ti ne voliš vruće, jeste tak. Ja ne volim. Kupusa. Zdravo, vitamina C. To ti je zdravo, šta? Evo ti sam, hajde. Podaj mi sam. Ma on je nedavno doručko uba. Znam ja šta je njel. Nije ovo jaja i on... On sad... To je Ivana malo, eto, nako da mu stavi. To je desert. I, Noa, šta kažeš? Dobro je. Eto snajka na dijeti, mašala. Mašala. Pa nije to tvoje ni loše da ja te kajem, dobro to izgleda tvoje. Ali ne bi se mijenio, da ti budem iskren, ne bi. Ne bi nija. Evo vidi, i sad aj dvi, kop se promijenio ovaj njen sandvič i ovo ne, moje. Ne, sjedi dole. Ne, kašće. Vidio, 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 vidio. Vidio, vidio, šta radiš? Hajde, šetaj, hajde. Samo ću zatvoriti vrata. Pa evo, zatvoriš vrata i neko ono da... Daj, jesi li ga uvekio? E, ajde, sada. Izvoli. Eto ti, belaje. A šta ćeš, pusti ga. Bome, Mirko, izgleda ovo tvoje lijepo. Nisam htio zapršku. Ne tra, o, narode. Ne daj mi to da radi. Otkini će dugme.
Pokvarće. Ne moj. Otkinče dugme i ja ni Mirjana neće moći prebacivati. Dajte vam neka od mene. Daj da mu donesem nekog njegovog medvjeda da ga vrti. Donesem matu. Hm. E, ko je palio televiziju? On. Pa kako ću upao to? Pa malo prije. Ne. Kad je ga... Odi vamo. Evo da tata da nešto. Evo ti ovo. To mu je baš interesantno. A vidi ko beg oče. Više, najviše voli matu. Da pokaži šta imaš. Kako se zove to? Odmah ga je kad je vidio vamo da se snima. A... Najviše pasuje za ovu pojedan. Njega kad goti. To ti je bole. Hajde, ajde, šetaj. Šetaj dok mi vam malo ručnemo. Sve, kak kreneš u sad hode, jel da? Mhm. Mirko, kak ide kupus, jel dobar? Da mi tebe ne znamo. Jel je sam vruća, a? Strašno vruća. Nojice. Ali ovo dobro. Ajde, isprugam. Evo ga, puši se vruće. Jesi ti ostavio biber pa pikante ili je, od čega? Nisam ja. Ona je mjero samo od sebe kisela. Ne, ne, pikante. Malo, ono... Kao šarf? Ja. Nisam ja. Biber je uzrnio, možda pa cijelo. Možda je od mesa. Znaš, na mesu bude isto. Da, da, od nečeg mi je. Na, na. Na. Da. Evo ga, šta radi? Nema mandira. No, da se ovdje mi jedemo i mi zato moramo trkati. Gdje si mali? Hajde, uđi mali. Hajde, sam ti igraj se. Od ti kod tate svoga. Nemoj pusti papuću tate. Mhm. Daj mi taj kabel, djeca. Daj mi taj kabel. Eto, Noa, izvodi svoje šege. I ne čuje stupu kuhnje, vjerojatno ventilacija trebalo čita u vrijeme i prozor bi otvoren, jel da? I šta kažeš, Miro, kupus znači dobar. Aj, sad ću ja probat. Probat ćemo malo ovako krmpirića. I ovu cijeli dan ću ovako jest kupusa pomalo. Prosto ja znam, jedna moja kolegica mi je trebala izaći, ona je se spremila, bila i donila u kuhnju, ovako stavila jaknu, znaš, mater ko ova sarma. Kad je ona Ivana izašla u grad. Pa je. E, ona stvarno sad njoj bijem ti kaže. Pa je. Uđi u kuhnju ako si nešto od Insta, recimo, luk neki. Samo uđeš, izađeš, osjetiš, sad se češ. Pa znaš šta puno novih stanova u Novogradnji rade skupa dnevni borak i kuhinju. A zašto to rade sad? Pa, zato što špara se na prostoru. Špara se na prostoru. I stanova grada. Kvadrati skupi. Da, da. Odmah ti treba jedna vrata manje. Sve to računa se, znaš. Komplet Novogradnja sad idu na tu foru. Baš tako. Mm. Treba ti jedna vrata više, ovo ono, treba zidati. A dok kad pogledaš one starije stanove, bila ekstra kuhinja, trpezarija. Znaš, malo je to drugačije ova išla. Sad to nekako sve je taj... A znaš kako, štede na vratima, štede na prezidi, što mora zidati. Sve? Sve, to se nakupi. Je. Na jednoj zgradi, znaš koliko to se nakupi? Mm. Hoćeš malina? Meriti kako se. No, to je ja. Očestilo. Evo, meritiš, ide. Dobro. Ja volim njegovu s govedinu. Ide. Ako jedim govedinu, onda volim ga jesi. Da, sa kuvanom govednom isto. Super ide. Da, u Hrvatskoj prave kuvanu govednu sa umakom od kopra. I to je dobro. A ovdje ribu, na primjer, onoga smuđa i šta ja znam. Ali viš kod nas prave baš govednu sa umakom od kopra. Viš kod nas provaš, ne daj. Novice. E, Česti. Gle. Danas za tobom ne mogu da im trkat pojačač hranu. Ko, potroš njega stigni kada... Ko bi rekao da ti pojačač hranu? No, a? Pokaš će vrijeme, Alberte. Sirovice, ti je bio... O, šta se sinoć nije trpao u sebe. Ko, ja? I još je na kraju donio sebi sandvič.
Nije istina, ljudi. Nema. A šta tražiš, mobitel? Nema sina mobitela. Vidi, sine, ali ima para. Ovako ruku turi, ovako ruku turi. Nema, nema sina, nema, nema. Traži sad. Ne, ja vidi ga, oko moje. On zna gdje bude mobitel, ključem ga traži. On točno zna da ja mobitel držim u lijevom džepu i... Kaži, mani, mani. Nema, reci, nema. Mani, mani. Nema, sine, nema. Vidi kod mame, ili ima u mame? Nema, mama ni džepova nema čak. Ne. Evo ti ova bobica. Nisam još ni probao, nisam ni došao do kupusa. Voće, jesu voće. Voće. Maline voće, ali jagode su mu izgleda još tvrde, znaš. A možda nisu buksa ni slatke? Možda nisu slatke. Znaš, možda. Na, fino pa, nije, jel? Ja birala baš koje su najcrvenije, rekao. Pa dobro. Maline, one su... Nije tu mobitel, sine. Čabe tražiš. A moram se sitno narezati njegov jogurt. I onda pojevo. Vidi ga. Pako mu bolje davat već. Joj, jesi opasan. Joj. A je kupus dobro kiseo, a? Dobro kiseo. Meni ne smeta, mislim. Ne smeta ni meni, ja sam njega pravo. Kad je kiseli, neki kiseli. Ali baš kiseo. Na, to je to. No, ovaj. Kaki, šta ono reče, kak je telefon? Telefon je. Zvonio, vrlo. Zvonio. Piki! Mani, šta jedeš ti? On traže agrotek u tebi. Mhm. A jebo ga ti, no, jesi napu... To reci pa daj mi! Nema sine tu ništa. Hoćeš još ovu jednu bobicu? Odi. Dobi malo i ko na baterije, ode mali. Ko da je neka, neku energiju dobio. E, spavala sam sa zavezanom kosom i sad mi se... E, pazi, ovdje na čošak, nemoj da mali na čošak slučajno. Dođi! Evo, gdje ću ovako. E, tako. Čošak je. Uvijek ljudi ovako držimo stolicu ekstra zbog toga. Mislim, ono, nalijep na stol. On to odljepuje, nema to pojme. Opet je to jako kad udari u to. Ne. Onda on odljepljuje, nemaš ti to ništa držati, to ne vidi. Moraš žvakat malo, ne možeš progutat odjedno. Zapelo mi ovaj salate iz među zubima. Taman sam ti je uvajt kak čačka zube i uspjela je pomjer prije no što sam kameru pribacio. Znaš šta je isto opasan? Ananas ti zapriš među zubi, ovo je onako ono... Vlasi, znači na vlasi. Ja sam baš juče jeo ananas friški. Meso od rebara hoće zapeti za zube. To sjećamo ono... ono... I ovo isto, onako... Ja. A ovo od rebara što je rekao Albert baš... Vidjeti kako on to kreće. Ovo je ljudi dobra klupa. Ej, tako malo krompirića, malo kupsa. Mesa. Polako, Miro. Godina! Eto ti, baba. Je, vidi, završa razgovor, ne mogu ga s telefona skaoći na sve strane, šta mi je? Mirše, ba na novo, Mirše. Ne, ne. Da. Jesu ga? Jesu. Ne može. Evo ti, mama, daj još komadića, hodi. Hodi, sine, jagode. Nisam opet skaoće, što je kao Mirše. Da, isključ ga pa ga upal. Ja ga, da ga prepio, na sve strane, ono... Ajde, daš ćemo da ja... Čekaj, ne možeš spoda sad uzeti. Inače, šta ima? E, nije ništa. Aj, koliko bih mrkija odavde. Brzo, brzo, brzo. Ugašća će telefon popali, znaš kak ide sa tim uređajem. Tako da vas. Nek stoji. Miro, ćeš mrkve. Aj, mrkve i kukusta. E, daj, bolje kaškom nek stoji. Hoćeš samo zet nož. I ne mogu se... Sam da se složi lijepa. Evo, evo stavi na more. Evo, evo ti more. Dobro, dobro. Sam lijepo složi. E, sad ću. Jer nisam zapršku radio i... Jesi ti rekao si nešta? Nije, nije večeru, kcom... A, grebe. Grebe. Reci, nemojte da budete bezobrazni. Vidite sad kako je sjeo dole i... Strašno. Dosta, dosta mi je. Čekaj, mislim. Nemoj više, nemoj volim te, dosta mi je svega. Mrkvi.
Mrkvim ćeš moći dosta. Ako budem tijela... A vidio, vidio, tata nešto pokaže. No, no, vidio. Opa. Gledaj, nešto miriš, ali mogu. Mome, mama, i ti si lake i kaške, a? Pa ne ima što to da obrte. Ne, ovo ništa, obrte, to ne vata, to je. Ja mogu ovako svaki dan ovakve stvari. Nemoj stih za mamu, sakirat se ti, nemoj naoče. Ne, ovo ti obrte ne vata, nemaš kruha. Malo je krompira što ima. Znaš, jedino i to malo. Ne smeta tebi ni kruha. Šta ti, uletio ti je nož u kupus, šta ti je bilo? Vidim da ga nešto... Kad mi je Miro vadio, znaš, pa... Aha. A di ti je mrki, vidi ti je lepo. Ma znam. Briga me goći. Pa znači još ja sam Miro, da ne i tam doći kod tebe. Ne mogu mu proći, bez brge ti budi. Ivane, stav ti stolcu dok mi sjediš, da on ne mogu tam doći. Opet tražiš, šta tražiš u džepu kod tate svog, a? Mhm. Ja. Noa. Ja da prekinem vezu, telefon skače gor, dol, lijevo, desno, ništa nikako. Ja sam Rutki. Evo ga, rekao Mišiće na noge. Rutki. Ja sam Rutki. Hoće mi po mene da te zagurim. Da je to tako. Hoće da te zagurim. Moraš jednostavno, svema mi ne glas. Zagurim ga. Sleti mi nešto niče žive veste, nima neki dan bez. Ne stidio. Moraš nekad ugaziti. Nemoj ga bacit. Aj brzo da pokupi svoda. Nemoj mrki, ja bata. Jadno te tvoje životnice, ti ih sve podušiš, vidio. Da znaju pričat, rekli mi s kod te me dogma ubije. A što da? A stan da do tebe tako ubije? Zagrma. Mako, zagrima. Gabo, kaj te bude? A najviše voli zmoku. Njega najviše. I matu voli. Opasan je. Evo ovo ja poručim, evo. Paštrnak, što rekla Ivana. Zašto, šta fali? Meni to dobro. To isto koji peršin. Isto koji peršin. Samo što je zlatasto, to je više zlatasto. Evo imaš jeo i koma dođe. Meni je dobro. Ja kiseli kupus volim, mogu ga svaki dan jesti. Volim i ja. Znaš te još volim, oni mali kupuščiće. To je meni dobro. Ajde, gledaj. Rozenkov. Da, to mogu na puteru sjetiti. Prokolice. Da, da. Da. Prati se. Samo bolji su mi koji su smrznuti nego friški. Bolje i meni. Friški mi budu nekako malo žestoki. Žestoki. I nešto još volim, cvjetač. Cvjetač je isto bog bogova povrće. Volim ga i brez. Vlad, mama, sam da neću ući ošak mali tu otrest. Ne. Ne mereš mene. Jel ne mereš, ipak slobodan će ošak tamo. Ovdje je stola. Mama, će ošak stola. A, će ošak stola, aha, okej. Okay. Stav ruku tam malo dalje. Bile, ozim se poljubima. Ode po ljubine. Dobra ti je se kupus raskuo, lijepa. Mm. Volim ja kupus kiseli. Izdin stat u taj pesle. To što ti kažeš, izdin stat u taj, isjeć ga napoj i malo sitnije. Ima isječeno, ja vidio juče za kupit. Pa imaš u vrecu, ono bude. Mm. I jako je lijepo. Ne, juče je bilo u Eichen parku u Lidlu. Što se? Toč, odi, odi na zadnje. Ne, molim te tog čistog papira da osje komad mjesa i odem da ja. Daj, sitno na seckan je od kiseli kupus, ti zin ste tu tako. Da je jako lije. Da Nojice, pazi glavu. Znaš ti, kodak ne moraš te kusat. Već svako brže pobjegnem. Dođi! Ne, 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 ne. Stigni ga za ne. Bravo! Kaži, vidi kako sam brz. Pogledaj. Oj,
jesi opasan. Mene visi tu jedno kablo i onda je on s toga uvatio. Hodi zagoli malo malo. On je uvatio to kablo i... Ne, ne. To nije... Vidite ljudi šta on radi. Nije to za tebe. Ne, ne. Eno mama, vidi mama sina. Hodi! Nešto je vidio 2% nešto. Kako je ono nam je živce dole? Ovo što je mala subota. Ljuć nam čiko gore. Nemoj više krompiravate. Hoćeš kupca? Da, da. Ajde. Op. Ajde cupi cupi. Ajde pokupi Martina. Ja, dostam je kupusca. Ovdje pokupi Martina. Ajde se igraj, onda u sobu. Ide malo papira, joj jesam, drag Miro, me vidiš ko ste do prvi. Ima tu, stavila sam ja još jednu da imamo. Kad ti si, kad ti si. Odmah, ajde idemo vidjeti. Jel ti dobar kukus? Dobar. Kuhu. Meni je dobar. Vidjet sam, hajde. Ovo ti je puno C-vitamina. Puno. Idi tako, vidi šta je plaša. Ja sam tebi ovdje priredila za njega kad bilo šišao. Pa evo, poslije ručka će ići mali malo prošetati vana. Da, stavila sam ti dugi bod i one tanji štrampaju. Nema potrebu kad skafandarima. Temperatura je u pulsu i... Ide, pokaži pašicu. Sad ću ja ići s njima malo udać. Ne, nigdje daleko tu, ispred zgrade, malo ću malo. Malo reći, ne tek toliko, nek se prošete, znaš. Ožednilo dijete, a? Ja ti vidiš, šagrte, kad je u neki dan pobio što je ožednio. A pa djeca. A uzela smo mu i ovu pašicu, a? Jel tu, kad nagnem da mu sturi? Ja sam narode, ovo su epo, evo, i eto taman mi nekako ono bilo što mi Mirek izvadio. I ne mogu više. Iskreno pričam. Ti nisu više vadio jednom, jel? Jednom sam se vadio, kasnije ću jest. Jes ću ja još, ali kasnije, ne mogu sad. Ajde. Uuu. Vidim da su ušao u dnevu što je te vruće bilo ovdje. Te da vidi tata novu flašticu. Imam ljudi dvije flaštice sad. Čekaj, ajde. Mako, kreni pokaži. Znam, on ljudi otvoricu gleda. Ja? Imam ljudi dvije flašice. Što voli ruke? Pa djeca. Voli udarati, više ne ništa. Mali, mali, mali. Hoćeš doći cijesko, tate? Ne možeš. A? Hoćemo... Čekaj, mama će ti dopuži da nešto. Hoćemo ja i ti odjavati, ma. Ne mogu ja njega ljudi uvat, neće, neće onda. Ma on trče, Alberte, on nema mira. Neće on baš. On je 300 nas. Evo ti mrki sjeo u igranku. On je baš. Eh, takvi narode moji, onda ja šetat lagano, malo sa novom, malo uživat. I eto, hvala vam puno što ste ispratili ovaj prelijeti kupus. Mirkane, hvala tebi na kuhanju. Evo ti mrki sjeo u igranku, čuješ ti? Bilo je... Kad sam bio više u kuhnji, tamo je otvorit prozor, kad sam ušao ovdje, to je toliko vruće, to je neko smanjite grijanje, toliko je vruće. Smanjimo, ne radi na grijanje na dvojci. Ali je tamo meni otvorito svježije, znaš, ovdje sam ušao. Mene tako neku noć probudilo, a vrućina, majko, mamila. Mirjana, čao, hvala i tebi na sudjelovanju video, Ivančice, pok, vidimo se. No, a sine, eto, čao, papa. Ljudi te pozdravljaju, eto, narod, još jednom hvala vam puno na gledanju ovog videa, vidimo se, čao.